Da li ti je poznat ovaj razgovor? E, mama, mogu napolje? Ne može. A zašto? Zato. Zašto? Zato što ja tako kažem, idi u sobu. A kako bi bilo da on izgleda ovako? Mama, mogu napolje? Ne možeš, zato što je kasno sada. Vidi koliko je sati, uskoro će da padne mrak. I već bi trebala da si unutra u ovo vreme. Sutra ili ranije. Ne imaš najveće. Kad će večera? Na pitanje zašto, odgovor koji damo trebao bi da bude takav da osobi koja pita pruža razumevanje iz kog razloga neka njihova želja ili zahtev nisu odobreni.